Objekat Bubamara u Novoj Pazovi uskoro će dobiti novi izgled. Neće se više vidjeti grafiti, pa sada će biti lepo okrečena, kao i klupe na kojima sede i igraju se najmlađi. A sve to zahvaljujući inicijativi Erste banke. Da čujemo od direktorke kako je krenula ova inicijativa i šta ste sve to zamislili za danas da uradite. Erste banka inače razvija, znači neguje volonterski rad i ima iskustvo u tome, u smislu da je do sada učestvovala u mnogim akcijama u posljednjih nekoliko godina i negde smo mi danas ovde se okupili na inicijativu zaposlenih iz filijale Nova Pazova, znači Erste banke iz Nove Pazove, da odradimo ovu akciju ovde. Opredelili smo se da to bude ova predškolska ustanova, jer smo negde želeli našoj dečici da obezbedimo lepši kutak za druženje i za igranje u ovom delu dvorišta ove koji sada uređujemo. Iako je bila subota, oko 30 zaposlenih u Erste banci, ne samo iz Nove i Stare Pazove, Novih Banovaca, već i iz Novog Sada, Valjeva, Šida, odazvalo se akciji kojoj su se pridružili i vaspitači Poletarca, ali i mališani. Reci mi, koliko je tebi godina? 8. Kako se zoveš? Nikola. A šta sad radiš? Bojim klupu, pa ćemo i druge da bojimo klupe. Banka je znači finansirala sav taj potrošni materijal koji se danas ovde koristi, a mi svojim radom znači doprinosimo da se to onako i realizuje i da to završimo kako bi to bilo onako kako smo i zamislili u samom predlogu akcije. Izuzetno mi je drago što Erste banka i predškolska ustanova Poletarac daju primer dobre saradnje i organizacije i da je potrebno malo volje da bi se ovako veliki posao uradio. Također mi je drago što ustanove i organizacije i firme, što smo i mi ti predstavnici koji dajemo primer da u jednom mestu uz dobru saradnju tih više ustanova može da se uredi prostor gde borave deca. Banka neguje taj volonterski rad kako kroz ovako zajedničke akcije koje se održavaju, tako i kroz individualno volontiranje pojedinaca, znači sa nekom prenosom znanja i nekih veština. U okviru društveno odgovor poslovanja u prošloj godini u Erste banci kažu da su imali 7 akcija. Pre 2 godine su pri renoviranju svoje stare računare donirali institucijama u Staropazovačkoj opštini, a ovo je prvi put da uređuju objekat predškolske ustanove na teritoriji opštine Stara Pazova. Ukoliko se ukaže potreba ili ako neko predloži nešto drugo, sigurno će izaći u susret.